Zaštita građana prilikom obrade ličnih podataka i slobodan protok takvih informacija biće mnogo strože regulisani od 25. maja, kada će na snagu stupiti opšta uredba Evropske unije o zaštiti podataka o ličnosti, koja će važiti i za kompanije koje posluju iz Srbije. Uredba će zameniti direktivu o zaštiti podataka iz 1995. koja trenutno reguliše zaštitu ličnih informacija, ali ne obuhvata promene nastale razvojem IT industrije. O tome šta menja nova evropska regulativa, šta to znači za građane, a šta za vlasnike kompanije u Srbiji, čućemo više od Dejana Škuletića iz kompanije Kingston, koja se bavi bezbednošću podataka. Dobrodošli u Dan uživo. Hvala na pozivu. Evo, govorimo o zaštiti ličnih podataka. U objašnjenju povodom usvajanja ove nove uredbe navodi se da se menja i sam pojam ličnog podatka. O kakvim promenama je reč? Pa, proširen je taj spisak stvari koje se smatraju ličnim podacima o ličnostima građana, pored onih najosnovnijih kao što svi znamo ime, prezime, adresa, mail, telefon, JMBG. Sada se to proširuje i na neke sofisticiranije podatke kao što su ponašanje na internetu, modeli ponašanja na internetu, zatim geolokacija koju ostavljaju naši elektronski uređaji prilikom boravka na internetu. U principu sve ono što može identifikovati individu sa imenom i prezimenom, da se utvrdi tačno njegov identitet. U principu mogu se tim ličnim podacima i smatrati recimo i parking pozicija na parkingu kompanije na kojoj radite. Samo po sebi taj podatak ne znači mnogo, ali regulativa kaže i da u sprezi sa nekim drugim podacima kao što je video snimak sigurnosnih kamera može se utvrditi po licu koja je ta osoba, te taj podatak samim tim postaje podatak o ličnosti. Sa druge strane, postoji niz drugih podataka koji zahtevaju posebnu pažnju, a to su podaci o rodnoj, rasnoj pripadnosti, seksualnom opredeljenju, članstvu u sindikatima, političkim strankama i tako dalje. I ovom uredbom je propisano koje su isključivo organizacije koje smeju da obrađuju i procesuiraju takve podatke. Sad navodi se da će građani povratiti kontrolu nad ličnim informacijama. Kako će nova uredba to omogućiti? Pa, građani ovom uredbom dobiju više prava nego što su to imali ranije. Ova regulativa prethodna koja je postojala je donešena od 1995. godine kada sve ove internet kompanije velike koje danas poznajemo, Google, Amazon, Facebook i tako dalje, nisu ni postojale. Tako da ovom uredbom građani će moći kao prvo imati pravo da budu informisani, što će reći da imaju pravo da znaju u koje svrhe se ti podaci skupljaju i šta će se na kraju raditi sa njima. Sa druge strane, građani imaju pravo da imaju uvid u te podatke, mogu tražiti od toga ko skuplja podatke šta je to od podataka koje je skupio o njemu. Naprimer, recimo na razgovor za posao, ukoliko onaj ko vas intervjuiše vodi neke beleške, vi imate pravo da tražite šta je on to zapisao vama, jer moguće da je on zapisao neke primedbe koje nisu primerene i na koje vi jednostavno imate pravo da uložite prigovor. Sa druge strane, još nekih dodatnih prava, na primjer prava na rektifikaciju, odnosno da izmenite neke delove tih podataka ili da obrišete neke delove, prava da budete zaboravljeni, možda je to i najvažnije pravo koje se donosi ovom uredbom. Znači imate pravo da tražite da budete izbrisani iz bilo kakvog spiska, da jednostavno ne želite da se vaši podaci procesiraju na internetu. Tu postoji još neka druga pravo da se promeni kontroler, jer se uredbom jasno definiše kako se zove onaj ko skuplja podatke, kako se zove onaj čiji se podaci procesiraju i tako dalje. Recimo, kontroler, onaj koji obrađuje te podatke, imate pravo da tražite zamenu i tako dalje. Ima tu još nekih stvari koje su onako malo više uskostručne. Da li sad pričamo o tome šta će sve morati da se kontroliše, ili to znači otvaranje nekih novih radnih mesta?
Pa ja nisam siguran kako će to uticati na otvaranje novih radnih mesta. S jedne strane vidim naš nacrt zakona o zaštiti podataka. U manje više je on, koliko sam uspio da vidim, prepisan od strane, prepisan iz GDPR-a. To je evropska uredba, da, ovo o kojoj pričamo. Da, General Data Protection Regulation, kako se zove, ili opšta uredba o zaštiti podataka. Naši su to uglavnom prepisali, s tim što neke stvari tu nisu definisane. Video sam u toj uredbi postoji telo kome se mogu građani obratiti. To sam baš teo da vas pitam, rekli ste kontrolori, da. Da, to telo jednostavno kontroliše tu primetbu uredbe. Ukoliko dođe do neke curenje podataka, tom telu se treba obratiti i prijaviti taj nestanak podataka u roku od 72 sata. Međutim, u našim uslovima to telo bi trebalo da bude poverenik o informacije od javnog značaja. Tako je. Gospodin Šabić, i vidio sam da je on dao sijaset nekih primetbi na taj zakon. Jedan od tih jeste da se nigde ne pominje kako će se finansirati cela ta procedura, zato što su to nove obaveze za poverenika, a oni jednostavno nemaju resurse da to obavljaju, niti finansijske, niti kadrovske. Sad, čuli smo kakva su prava građana, istovremeno će biti povećana i odgovornost kompanija, naročito onih koji se bave e-trgovinom i razvojem mobilnih aplikacija, drugim poslovima koji zahtevaju prikupljanje podataka o ličnosti. Kakve su nove obaveze kompanija sada? Šta nameće nova uredba? Pa kompanije se moraju pridržavati nekih načela da bi bile u saglasju sa ovom uredbom. U principu, sve te kompanije koje posluju na internetu, one se bave nekim vidom direktnog marketinga i taj direktni marketing je vezan sa prikupljanjem podataka jer se obraćate direktno nekoj ličnosti. U skladu sa njegovim navikama, potrebama, vi mu nudite neki proizvod ili uslugu. Ovom uredbom se ne odnosi samo uredba ne pokriva samo e-trgovinu i ne znam online direktni marketing, recimo mailom, nego pokriva i SMS-om, printani direktni marketing, telefonski i tako dalje. U principu, da bi kompanije bile sigurne da posluju u skladu sa regulativom, moraju da se pridržavaju nekih načela, a to prvenstveno jeste načelo prikupljanja, da oni moraju prikupljati i procesirati podatke na jedan zakonit, transparentan i na fair način. To fair šta znači u principu, ako vi odete na neki sajt, želite nešto da vidite, morate da se registrujete da biste postali član, da biste mogli da vidite neki sadržaj. Transparentno je vama pokazano šta će se raditi sa vašim podacima. Da, zato što svi traže podatke, mailove, pasvorde. Vama je predočeno šta je to, ali je to toliko dugo da vi treba da scrollujete 10 minuta da biste došli do kraja gde treba da kliknete na ono dugme saglasan sam, slažem se i tako dalje, da biste mogli da pristupite. To nije fair jer jednostavno stavlja vas u položaj gde ili ćete to, nećete ni čitati i samo prihvatiti i tako dalje. To je jedna od stvari. Druga stvar jeste da se podaci moraju prikupljati samo za one svrhe za koje su namenjeni i ništa više od toga, ni manje ni više. Podaci se mogu čuvati samo onoliko koliko je neophodno za konkretnu svrhu i nakon toga imate obavezu, tako je, i imate obavezu da ih uništite. Tako da je sijaset jedan novih mera koje kompanije moraju da se pridržavaju, u principu ništa strašno, ali ne možete tek tako skupiti nečije podatke i onda ih maltretirati. Deliti ih kasnije bez kontrole, ili tako? Tako je. Svaki newsletter koji bude poslat na mail adresu osoba
vi ste to prethodno skupili te podatke, znate da su oni zainteresovani za neki proizvod ili uslugu, posle ste im newsletter oko novih proizvoda i novih usluga koje nudite. Međutim, dole u svakom slučaju morate imati link za odjavu ukoliko ta osoba ne želi više da primate. Da dobije obaveštenje o tom proizvodu. Kakve su sankcije, kazne predviđene za kompaniju u slučaju da krše ovu uredbu? Evropska unija je ovom uredbom predvidela zaista drakonske kazne, u principu maksimalne kazne koje se mogu iskazati su 20 miliona eura ili 4% od godišnjeg prometa. To su za kompanije ove malo prepomenute Facebook, Google i tako dalje, koje imaju promet kao srpski BDP godišnji, 4% od njihovog prometa je zaista ogromna cifra. Tako da je to će se odnosi ne samo na kompanije iz Evropske unije, nego i na sve druge, na treće zemlje i kompanije iz tih trećih zemalja koje posluju. I tako je, Srbija tim više i tim pre što smo mi kandidat za članstvo u Evropskoj uniji, tako da ćemo morati da i na nas se ta uredba odnosi. U našim uslovima, po predlogu ovog novog zakona, koliko sam uspio da vidim, maksimalna kazna je 500.000 dinara, što je nešto malo više od 4.000 eura, tako da nisam siguran koliko će te kazne nekoga uplašiti po znacima navoda i naterati da sprovedu. Da poštuje zakon. Hvala vam što ste bili gost Dana uživo. Vi ostanite uz nas, uskoro smo ponovo sa vama. Prirodna biljna formula. Balans